Pitam se šta je unutra. Jao, magični oblak? Izgleda super. Da, baš je lepo. Joj, nešto je ispalo iz njega. Slatkiš? Vreme je da probam. Izgleda sjajno. Da, baš sam zadovoljna. Možda će još nešto pasti iz oblaka. Wow, to je prava Skittles kiša. Otvorila sam srećan sef, blago meni. Jedva stižem da hvatam bombone. Kako ukusno, oduševljena sam. Ja, ovdje je toliko bombone da bit će dovoljno za sve. Ne tako brzo, Zak. Ovo su moje Skittles bombone, a Bella ne voli da deli hranu. Volio bih da probam bar jednu bombonicu. Opa, imam ideju. Samo ću prebaciti oblak ovdje i čekat ću Skittles kišu. Hej, zašto se ništa ne događa? O ne, grom me je udario. Ne. Tačno nije ono što sam očekivao. Jadni Zak da nas